Ja kad sam bio mali, ja sam želao da budem Beatles. Jedan od Beatlesa, pošto smo ja i moj najbolji drug svuda išli po ulici i pevali smo Beatlese, naročito omiljenu pesmu Obladi oblada. Ja sam čitao puno Karla Maja, zatim pročitao sam integralnu verziju u 10 tomova 1001 noći, a volao sam isto da čitam Aleksandra Dimu i tako neke avanturističke knjige. Pisao sam pesme još kao od nekog drugog, trećeg razreda osnovne škole, a neke od njih su objavljene i po nekim knjigama koje su bili zbornici tih pesama malih, jeli, Sarajlija. Pa tad sam slušao uglavnom Beatlese, to me najviše zanimalo i ono što se moglo čuti na radiju, one razne grupe koje su u to vreme harale po Jugoslaviji, a to su neke pop grupe koje se zvale Siluete, ne znam, Proarte, tako neke stvari čudne, Pa ja sam počeo da sviram u četvrtom razredu osnovne škole kada je moj otac meni kupio jednu akustičnu gitaru na kojoj je pisalo tango. I onda sam joj išao u neku školu gde sam naučio tako neke akorde i tako da sviram i počeo sam da učim razne pesme i da se zanimam sa tim. Da! Vremena prolazi prebrzo! Pa ne bi moglo to da se definiše. U svakom periodu kad sam bio klinac, prvo sam ličio malo na majku, pa sam posle više ličio na oca i tako dalje. Tako da znam samo da imam očev nos. A sad za ostalo ne bi se moglo znati. Pa to je spoj, znaš, svako dete je spoj roditelja, kao što ti znaš dobro. Mislim da sam strog na majku, a da sam blag na oca. Iza brda je polje, iza polja je šuma, iza šume je kuća, iza kuće je put. Koji vodi, koji vodi, koji vodi, koji vodi, koji vodi na tebe, koji vodi na tebe. Pa kad sam ja počeo definitivno da se bavim rock'n'rollom, to se mojim roditeljima uopšte nije dopalo, međutim kako je vreme prolazilo, ja sam se polako izborio da se oni naviknu na sve to i da poslije mi je postalo drago što mogu da, ne znam, da pročitaju moje ime u novinama i počeli su da mi pomažu i da me podržavaju. Pošto sam sad izbjegao tramvaj, mogu da kažem da nikad nisam imao nekog duhovnog vođu koji bi me podržavao i kome bi se ja obraćao za neke savete i tako dalje. Znači, uglavnom sam sve sam radio i trudio se da budem nezavistan. Pazi, sad ovo ide brzo. Beži! We'll be right back.
Pa na bini kako kada, zavisi od uslova. Ako je lepo na bini, ako je dobra bina, ako je dobra svirka i sve, ako su svi uslovi koji su potrebni da bi se čovjek opustio i da bi mogao da svira i da da sve od sebe u redu, onda se ja osjećam super. Međutim, ako nešto nije u redu, ja postajem vrlo nervozan i mislim da se to uvek vidi kad nešto nije u redu. Pa ne znam, mislim da je on najbitnija stvar ono što se nalazi unutra ljudi, a ne što se nalazi s polja. Mislim, ako je normalno da je lice ogledalo duše i tako dalje, mislim da publika to najbolje zna. Jesam, šta da ti govorim? Naravno da jesam, pošto to se nama svima dešava i od toga svi živimo i gradimo svoj život na tome, znači na ljubavi. Pa normalno da je istina da su žene inspirisale umetnike, no to je samo pitanje sadrži u sebi odgovor. Da, jesu, normalno. Pustit ću glas iz grla! Uopšte, po meni, Leva ruka tame od Ursula Le Guin. Pa ne može da se prečeče. Treba mi jedno sat vremena. Sat vremena? Pa da. Borovi osjećaj vezan za bolni stomak. I kada radiš nemoj patati na staru slavu. Zbog toga što naučna fantastika može da sagradi jedan potpuno novi svet koji ne postoji, koji je vrlo daleko i znači da nas ubaci u nešto što može da nas izbaci iz kolotečina i otvori nam neke nove vidike, putove u kojima možemo da uživamo. Baš zbog toga što su neobični i baš zbog toga što su tako daleki. Iz ove zemlje zauvek ne treba otići, a ako neki od nas i odu, trebalo bi da se vrate kad tad, kad se sredi nešto ili kad ova zemlja postane normalna, ili treba svi zajedno da radimo o tome da ova zemlja postane normalna, što je bilo idealno, međutim, to je postalo vrlo, vrlo teško u ovim uslovima, te bih mogao da poručim svima da pokušaju da ostanu ovde i da pokušaju nešto da promene, a ukoliko ne mogu to da urade, ukoliko im je to onemogućeno i ukoliko ne mogu više da izdrže, da se vrate posle izvesnog vremena, da osete da ne mogu više da izdrže tamo napolju i da počnu nešto da grade ovde. Bye bye! Ivan i Bojan, Mitar, Saša, Orkan, Nenad i Zoran, Dušan, Vojka, Ljuba. U prošlim danima osvojili smo ponos. Epa, moja prva i najveća želja bi bila da se probudim i da ustanovim da je 1990. godina i da kažem ali sam nešto ružno sanjao, a druga želja je bila da
da budem zdrav i čitav jedan podužni vremenski period, znači jedno, još jedno 40-50 godina. A treća želja bi bila da zaradim toliko novca da mogu da njime da pravim neke interesantne stvari, kao što je muzika, kao što je muzika, zadržao bi se na tome. Rock and roll music.